To je nešto lično, mislim, nema drugo ništa sem toga. Ovo je non stop puno igralište. To me stvarno čini srećnim i zadovoljnim. To je moja jedina lična satisfakcija. Cijela inicijativa i akcija je krenula od toga zbog naše, što kažem, dece i bezbednosti njihovog igranja na ulici. Cilj nam je bio da decu izvučemo iz stanova na ovaj basket teren i na igralište pored i u tome smo uspeli. Primetio sam da roditelji, komšije, da ih treba animirati, ali svako čeka na onog drugog. Onda sam sam preuzeo inicijativu i krenuo sam u celu priču. A sve u cilju druženja i igranja naše dece. Uradili smo na ovom basket terenu, table smo zamenili, obruče promenili i dobili smo ovu zaštitnu ogradu. Posle toga organizovali smo turnir na terenu pored, uradili smo isto zaštitnu ogradu i staro igralište smo prepravili, popravljali i doveli ga u stanje ispravno i bezbedno. Kroz ove naše akcije daćemo primer i drugim kvartovima da mogu sami mnogo toga da urade, da ne moraju nikog da čekaju, nego u samo angažovanje može toga puno da se uradi.